Poštovanje, dragi posetioci, s jedne strane imamo policiju, s druge strane imamo narod. Народ. Полиция. Народ. Полиция. Kad pogledate, isto vam se hvata ko vas gleda. Da li policija ili narod. Ako radite nešto što nije po zakonu, što bi ovde rekli Ike Lov, što nemate pravo da radite, vi onda činite jednu veliki problem. Činjenica je da bez tog obostranog, bez te obostrane saradnje između policije i naroda, zemlja ne može adekvatno da funkcioniše. Veoma je ružno da sad neko sa ulice prijavi, vidi nešto, vidi neku nenormalnu vožnju ili vožnju po nekom mestu gde ne bi trebalo ili bilo kakav događaj, okrene policiju i kaže, ej, evo tu i tu, to se to i to dešava, znate. To je veoma ružno s našeg nekog aspekta, ali sa aspekta realnih pogleda na život i svet, to uopšte nije ružno, to je veoma važno. Zašto je to veoma važno? Pa važno je iz razloga što svi ljudi koji vide neke nepravilne događaje koji nisu adekvatni za civilizovano društvo i koji prijave to, to su ljudi koji vode računa o tuđoj deci, o drugim ljudima, takođe isto i o sebi. Sad, kod nas, ako bi neko rekao da je to možda neki cinizam, ako ti sad okreneš komšu ili ovog ili onog, da je to ružno, znate, s jedne strane to ružno ako vas neko prijavi, s druge strane to uopšte nije ružno, jer ako neki komšija možda maltretira baš upravo vaše dete, a neki drugi komšija to vidi i prijavi, on je vam učinio uslugu, tako vi nekom učinite uslugu neki drugi način. Ali, sada realno gledano kakvo je stanje kod nas, ja lično mogu da kažem da mnogo vode treba da proteče da bi taj odnos kod nas bio upravo takav. Da bude to obostrano poverenje, znate. Lično mislim da prvo policija, prvo država i policija trebaju i te kako veliko poverenje da steknu kod naroda na razne načine. Da pokažu da su zaštitnici naroda, a ne zaštitnici razno raznih, da kažem, stranki ili organizacija u zemljama našim i tako dalje, znate. Tako da od tog poverenja sama zemlja bi imala veliku korist, imala bi mogućnost da praktično zaviri u delove, da kažem, ulica i naselja gde ne mogu oni da pokriju sve svojim okom. Ali narod koji je trezven i brine o civilizaciji, o civilizaciji ljudi, o jednom kulturnom odnosu prema naroda, prijavlja sve to ovde. Ako narod pozove, nešto vidite i pozovete, ostavite broj telefona, vaše informacije, sve. Policija veoma brzo stiže, znate. Tako da ovde je taj razlog, zbog toga ovde postoji taj razlog da se ti plašiš od policije, od naroda kao od policije. Zato su svi uštovljeni što se tiče ponašanja, vode računa kako će da se ponašaju, jer postoji mogućnost da ga neko sasvim slučajno vidi. Ne mogu da kažem da je narod ovde nepogrešiv i da ovde je sve to besprekorno kao pod konac, kako bi se reklo, kao u knjizi pisano. Ne, to nije tako.
I ovdje ima raznoraznih situacija, ko prođe neprijavljen prođe, ko desi da nek, niko, da nekog niko ne vidi u nekim svojim aktivnostima nezakonitim i to prođe nekažnjeno. Ali, napominjem, veoma važno za našu bezbednost naroda, za bezbednost naše dece, za bezbednost svih naših zemalja, upravo to poverenje između naroda i policije. Policija, kažem, imala bi veću korist od takvog naroda, ali policija mnogo više treba da pruži narodu, znate. Policija je takođe izdala narod bezbroj situacija. Jeste i pomogla, pošteno. Ali, šta bih vam drugo rekao? Neophodno nam je da narod bude policija. Pozdrav za narod, pozdrav i za policiju. Pozdrav za sve stanovnike naših zemalja.